što već par godina razmišljamo i počeli smo radimo na tome, to je izgradnja kotlarnice ili dela kotlarnice na biomasu. To je ono što mislim da je stvarno dobra stvar i za gradsku toplanu i za naše korisnike, a i za samu lokalnu zajednicu. Imali smo razgovore pre nekih 15 dana sa Kancelarijom za javno ulaganje. Imamo već neka rešenja, traži se način finansiranja, da li će to biti Kancelarija za javno ulaganje, da li će to biti neko javno-privatno partnerstvo. Govorimo o projektu koji je izuzetno zahtjevan, izuzetno skup i koji gradska toplana socijalnih sredstava ne može da realizuje, tako da je ostao taj neki model da nađemo model finansiranja kako ćemo taj projekat u narednih par godina da izvedemo. Što se nas tiče, mi smo spremni samo da nađemo način finansiranja da odmah krenemo u realizaciju, jer stvarno i mi u toplani i gradska uprava smatramo da je to stvarno jedna pozitivna stvar i za, opet kažem, i za toplanu i za celu lokalnu zajednicu.